Dragi građani, prošlo je skoro mesec dana od uvođenja vanredne situacije. Umeđu vremenu je štab za vanredne situacije preduzeo sve mere da grad funkcioniše dobro i sve komunalne usluge funkcionišu dobro. Pozvao sam na početku za međugeneracijsku solidarnost. Ta međugeneracijska solidarnost nam je i dalje potrebna. Naši volonteri i naš call centar rade dobro i opskrbljuju životnim namirnicama i lekovima sve naše građane. Nažalost, umeđu vremenu imamo i 4 smrtna slučaja koje su povezana sa COVID-19. Svim porodicama izjavljujem duboko saučešće u ime svih nas. Sve ostale građane pozivam na disciplinu i odgovornost da štitimo i sebe i drugi. Do sada smo se ponašali zaista disciplinovano i Pirot ima zaista malo posledice i mali broj obolelih u odnosu na druge gradove. Nadam se da će se ovo uskoro završiti, ali još jednom pozivam vas sve na odgovornost, na disciplinu, da poštujemo mere vlade i stručnjaka, a mi iz call centra, iz štaba za vanredne situacije i grada Pirota smo tu za svaku vrstu pomoći.